Evo mi se sviđa jako pitanje. Ajde. Pošto sam ovo gledao lično, pa sam se ja teo da uskočim u televizor. Jao. Kada su te pitali, šta? Da li se kaje što si ostavila Stanislava? Rekla si, citiramo. Ajde. Sad, da se kajem, nemam ništa od toga. Kakav ti je to odgovor, Miona, i da li se ne kaješ ili samo ne, znaš da nema nazad? Prosto, ka... Ja, Marka ili ovde? Ovde. Ovde. Kao da se nemam pojma ni šta sam rekla, ja sam sigurno to rekla, ali svakako... Ovo je istina, to priča na internetu. Svakako... Ne, ne, ovdje je to rekla, dobro rekla i tamo. Rekla sam ovdje, znam da je nešto bilo. Rekla si šta imamo od toga sada se kaje. Pa prosto, nemam ništa od toga, kajem se samo što sam to uradila na taj način, što je tako ispalo prema njemu, a nešto sam konkretno to uradila, što se zaljubila, jebi ga, što ja tu mogu da se kajem. Ali što je na taj način tako ispalo prema njemu, kajem se. Ali svakako to ništa ne menja situaciju trenutno, tako da to je to. Da kažeš, da je pitanje, da li se kaješ zato što si, kako? Ne, ne, ne kajem se što sam vezija... Zato što si ostavila Stanislava. Okay. Ona je rekla je sad da se kajem, nemam ništa od toga. Kajem se što je na taj način, ali ne mogu da vratim vreme. Slađo, ti ništa ne razumeš. Ona želi da bude sa njom. Slađo, ti ništa. Ne možeš da... Ne razumeš, slađo, ti ništa. Mora malo neko drugo da te postavite kako da odgovara. Sa njim ne bi bila sa ša. Upravo je dala odgovor. Kog se jebava više. Evo, nek ša kažeš kako je razumeš. Slađo, ne mogu sa ovo. Ne, ne, ne. Ona je vratu htjela kaži da si kajem i nekoga sad što zanima. Ne, htjela sam da kažem ovo što sam sad izjavila. Da se kajem što je to na taj način ispalo. Svakako bi se to desilo. Bilo vreme da vratim nevugu. Nije trebalo na taj način to tako da se desi. Ajde čujemo Maju. Maja, dobroveče. Dobroveče, Milane, tebi. Ona je ovako odgovorila konkretno, znači, opet sam dobio potvrdu da je ovo istina. Znači, pitanje je bilo da li se kaje što si ostavila Stanislava. A ona je odgovorila, sad da se kaje, nema ništa od toga. Da. Što pitaju se gledalci, da li si to odgovorila što se kaješ? Ili se ne kaješ ili znaš da nema nazad? Ne, vidi, ja... Šta ti misliš, sve tvoje mišljenje? Moje mišljenje je da se kaja, ali da je svesna da nema nazad. Aha. Da, ovaj, to mislim da je očigledno... Čekajte! ...po njenim odgovorima. Ja se gledam kako ša reaguje u nekim trenucima. Ša, on tako drago da mu stvarno dođe do te faze da mu nije dobro. Ona mrtva, hladna, sedi ono lagano, ništa. Mislim, toliko je očigledno da ovaj... moje mišljenje je da... Miona uopšte nije ravnodušna kada je Stanislav u pitanju, nego je svesna toga poznavajući Stanislava da on definitivno preko prevare ne bi prešao, preko izdaje prvenstveno, tako da ovaj, ako je već, ajde da kažem, zezdula jednu ljubavnu vezu, daj da ne izgubim ovu, znaš kako oni to kažu? Ovaj, to što stižu mafini i torte, ja mislim, evo, sad i kaže, kad je rekao ša, ja nju ne uslovljavam da bude sa mnom. Moraš ovo da slušaš. Ne uslovljavam je da bude sa mnom. Slažem se sa tim. Ali ša, njegovim reakcijama, mislim kad bi Miona došla i rekao, ja ne želim više da budem sa tobom, ne zanimaš me, okej, ša bi napravio haos, možda i ne bi bio... Reagovao bi kako bi reagovao, onda bi možda došao osuda, razumeš? Izdala si jednog dečka, onda si ostavila drugog. Na kraju krajeva, mislim da kada je već propustila ovu šansu i kada je ovo sve od navedenog, što ljudi kažu, stvarno živala je život kao princeza. Znači, nema šta. Ove neke priče posle toga, mislim da su čisto opravdanje na kontu onoga što ona uradila, pa sad kao dosada, samoći, te neke priče. Dobro, ovo je moje mišljenje, ja ne mogu... Kaže da je njemu pričala pre ulaska, pre muvanja, sve ovo. Ali onda ostaviš dečka, onda dođeš, kažeš ljubavi, meni je lepo, hvala tebi, što si dobro, ali ja stvarno ne mogu, veruj mi da me boli glava dobro. Ne osjećam se dobro. Ne osjećam se dobro, jednostavno nešto mi fali u odnosu, ti si prema divan, ali ajde da raščistimo kraj, znaš. A ne sad dođeš tu prevareći i onda kao, pa bila sam usamljena, nisi imala drugaricu. To je opravdanje. Ljudi ovdje ne mogu da saslušaju kritiku. Baš me briga, ja ne mogu da pričam nešto, se meni narod smeje što ja pričam. Naravno, tako. Tako je. Mislim da se plaši da ga ostavi, plaši se reakcija ša, plaši se osude naroda, na kraju krajeva gubi tu vezu jer je ovu vezu prokockala, zna da ovdje nema nazad. Hoće roditelje presuditi? Da. Misliš? Mi sigurno sam u to. Da ovaj, kada se bude suočila sa njima, da... Ovaj... Sad se moram da pričam. Ali pazi, dovoljno je samo reakcija kada su njeni roditelji došli. Ja to ne gledam tako, znaš, nije svako, kako da ti objasnim, ne razmišlja svako. Meni je ona, na primjer, jako hladna osoba. Ja ne znam, evo ša je me iskren. Ne mislim da je ono, malo su mi neke stvari prerasle u
ajde da kažem, malo ekstrem, ali on je... Toliko sam više od pravljanja budala, ovde ljudi niste normalni nekad, bre. Ja ne mogu ko papagaj. Ja kažem, ti... Ja kažem, njemu je majica plava, vi kažete, nije plava, žuta je. Ja jebote, rekao sam ja i Stanislav. Ali veruj mi, Stanislav, dečko ima potpuno pravo da radi šta hoće, ne radi ništa. Kako ne radi ništa? Šta radiš? Kako ne radi ništa? A šta radiš? Hoćeš primjer jedan. Ajde. Jeste bili sinoć na žurci? Ko je primetio ono što sam ja primetio da ne bude sam debil? Ajde. Jao, koliko ona ima klipova da ona njega gleda. Čekaj. Ja sam ti on probao celu noć. Čim se ti okažeš ona? Ali ja nisam videla, ne znam o čemu se radi. On ti hoće kaže, vjerojatno da ona gleda. Evo, jel vidio još neku? Marko! Ali to su ti, oni to gledaju zato što je to patologija. Milane, odnos patologije. Nije patologija. Šta ste vidjeli na žurci sinoć? Od strane Stanislava. Ja sam rekao da su mi rekli da je gledao celu. Ko je još vidio? Jesam ti to ja rekao ili ne? Ne, drugi. Ja nisam to rekao. Ali čekaj, sve i da je gledao. Što non stop gleda? Ali čekaj, sve i da je gledao, ali ima dečko pravo da gleda? Šta treba da ide pognute glave? Pa nije on ju prevario, prevarila ona njega. A što je gledao celu noć? Ali, znaš što hoću da ti kažem? Ali ja to nisam videla šta. Ne, mene samo zanima to. Ja ne mislim tako. Vidi, ja sam sigurna... Tiše! Ja sam sigurna u to da... Ovo, za kratko vreme, koliko sam upoznala Stanislava, vidim da je čovek od kodeksa principa, ne delo mi baš kao da je neki tralala, da bi prešao kao ovde, ne mislim sad konkretno na tebe, pojedini ovde, preko svoje reči, danas jedno, sutra drugo. Razumeš? Hajde da kažem, mi ovde što smo dugi niz godina u realitiju, evo ja prvo sam imala odnose kako sam imao posle nekad opametiš, neki ljudi se ne opametiš. On mi ne deluje kao takav tip, vidim da je čovek kodeksi, principi, svoj stav, došao ovde, kažu što je došao, ima dečko pravo da dođe, da se izreklamira, da zaradi, zašto da ne? Ako dobio poziv, što da ne dođe? Tako da se ne slažem sa tim, nego negde onako komentarišem normalno, jer gotivim ša, ali ne mogu da kažem ono što nije. Znaš, isto tako sam ubeđena u to da, znaš kako ona svađa između Mijone i Stanislava, kada je Mijona prišla, ja Mijonu stvarno nikada takvu nisam videla. Ona mi je delovala kao ljubavna svađa. Daj mi cigaru. Tako da što se mene tiče... Lako je kad se... Da. Ja a što se roditelja tiče, mislim da će roditelji imati veliki uticaj, jer samim tim kada su došli za novu godinu, kada su rekli da se skloni od ša, ne znam kako je već to išlo, tri dana ga nije primećivala. Što to znači? Zamisli tek kad dođu, izađu spolji svet... Ovo je tata rekao, kaže, pa on moje godište. Evo gdje slušaš. Ma nema veze, godine, nije to. Ali odnos kao odnos. Šta se dešava u odnosu? Nije normalan odnos. Znaš, ne možemo kažemo za jedan odnos i za drugo. Nije, da je normalno, nije normalno. Mijona, što je tebi tvoj tata rekao da je ša njegovog godišta? Koliko tvoj tata ima godina? Ima preko 50 čovek. Nema, ima 47-8. Aha. Pa dobro, moje znači negde. 69, koliko godina? Pa dobro, ima 100 godina. Pa ša ima 43 godine. 50 ima. Nema 50. 52. Pa dobro, opet nije isto. 69, a mama je 71. Nemam pojma. 69, a mama je 71. Vita Marinković koja je prošle godine podržavao Anđelo i Zvezdana. Nisam im bila na rođendanima, ne pamtim. Da si ti stariji od njega. Ne znam ovu godinu. Brate, nisam im bila na rođendanima godinama. Bila sam radila. On je podržavao prošle godine Zvezdana i Anđelo. Razlika je bila preko 20 godina. Ajde, čujemo Janjuša.